Dobar večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar o aktuelnim dešavanjima u zemlji. Večeras razgovaram sa narodnim poslanikom Aleksandrom Markovićem. Dobar večer, dobro mi došlo. Dobar večer, Tina. Ili kandidatom za narodnog poslanika, ja se izvinjam, pošto smo sada u fazi kada još nemamo vladu. Ispravno je jedno i drugo, dakle i narodni poslanik u dosadašnjem mandatu, ali i kandidat za narodnog poslanika u budućem mandatu. Dakle, a s obzirom da je Republička izborna komisija proglasila zvanične rezultate izbora, može se reći da ste bili u pravu. Eto. Ono o čemu sam htjela da razgovaram sa vama odmah na početku jesu dešavanja u Beogradu. Dakle, nemiri usled odluke predsjednika Aleksandra Vučića da se za vikend zatvori Beograd, je li tako? Mislim da nije bilo reči o celoj Srbiji, mada odluka bi trebalo da bude danas doneta, pa evo čisto da malo prokomentarišemo, pošto videli smo da je bilo ljudi iz različitih ovako razloga su se okupili, to se moglo čuti kasnije, nije dakle bio samo, ovo je bio povod negde da kažemo kidač, ali se moglo čuti da su mnogi ljudi protestovali zbog, ne znam, migranata, vakcina, 5G mreže, bilo je tu raznih razloga. Širok korpus, što tako, se kaže. Tako, bilo je dosta i žena i dece, što je interesantno. Sad, da li su to spontani protesti, po vašem mišljenju? Pa, nažalost, svi smo svedoci nemilih scena koje smo gledali u Beogradu i ne verujem da je bilo kom čoveku koji iskreno želi dobro Srbiji, Beogradu, dakle, ili bilo kojoj drugoj opštini ili gradu, drago kada vidi onaj vandalizam, drago kada vidi da se napada policija, da se razbija grad, da se prebijaju ljudi. Dakle, mislim da prosto to su scene koje smo svi želeli na neki način da ne gledamo više u budućnosti ako smo ih nekad imali u nekoj prošlosti. Dakle, s druge strane, primetili ste da je tamo bilo, da kažem, šarolik sastav tog skupa, odnosno tih ljudi koji su učestvovali u tim, ako mogu da nazovem, protestima, dakle, ili nemirima. I kada ste rekli spontano okupljanje, ja odmah moram da kažem, dakle, nakon 20 i kusur godina bavljenja politikom na ovaj ili onaj način, dakle, jedino u što ne verujem u spontanost okupljanja i spontanost političkih protesta. Dakle, zaista ne verujem da je u pitanju spontano okupljanje, nego sam ubeđen da je u pitanju vrlo organizovana akcija. A zbog čega ne verujete da je moguće? Prva stvar, ja bih želeo da tu razgraničimo, dakle, jedno prirodno i razumljivo nezadovoljstvo određenog broja ljudi na najavu mogućnosti da se ponovo uvede policijski čas. Dakle, mi smo izašli iz vanrednog stanja, mi smo pre izvesnog vremena imali policijski čas na delu iz opravdanih razloga, tako, u toku vanrednog stanja, u toku borbe protiv koronavirusa. I iskusili smo i svi znamo da je to vrlo neprijatno. Dakle, ne postoji čovek kome prija da bude zatvoren u kući. Tako, slažete se, karantin nikome ne prija. I onda negde čak i može da se razume da je neko nezadovoljan zbog toga, da se neko ne slaže sa tom odlukom i to je u redu. Dakle, to je vrlo legitimno. Ali to treba odvojiti od politički organizovanog i zloupotrebljenog nezadovoljstva tog dela građana sa političkim aktivistima koji su došli očigledno na poziv ili uz organizaciju nekih političkih faktora, dakle, u Srbiji i koji su pokušali da izazovu nerede. Na sreću, ti neredi nisu bili, da kažem, nekog šireg razmera, ali i ono što smo videli nije dobro i nije srećno. Evo, pokušan je i ulazak u sutestu, demonstranti su ušli. U jednom trenutku su i ušli. Da. Pa, evo, to jeste neki model koji je uvek prilikom protesta u Srbiji u posljednjih decenija, to smo gledali već, pa šta bi to otprilike značilo? A u pitanju je, da kažem, krajnje licemerje nekih političkih faktora u Srbiji, kako sam i rekao, pokušavaju da iskoriste neko nezadovoljstvo, pa misle da će na talasu tog nezadovoljstva oni politički profitirati, odnosno oni ušićariti, što se kaže, neki politički... Dakle, mislite da su to vaše opozicijne kolege organizovale? Naravno, to se zna, to nije nikakva ni tajna. Dakle, dovoljno je pogledati samo društvene mreže, dovoljno je pogledati njihove objave na Twitteru, na Facebooku, kada je reč o najavi tih protesta. Ali dobro, kako komentarišete? I Boška Obradovića, i Dragana Đilasa, i Marinike Tepić,
Pantić, i Borka Stefanovića, Bastać je bio tamo, svi su bili tamo. Da, ali Vuk Jeremić je bio tamo. Rekao njima da oni idu u jednom trenutku da se pomere, gospodin Vuk Jeremić je bio, čini mi se, njega su izgurali. Njega su, da, oterali. I rekli su vašem kolegi nogu, čini mi se isto da ide kući, tim rečima. Tako je, ali su oni pokušali da ušićare, da kažem, neki politički poen na narodnom nezadovoljstvu. Dakle, ja zaista želim da ponovim, dakle, možemo razumeti, zaista možemo razumeti da je neko nezadovoljan odlukom da se uvede politički čas. Zaista mogu, i u ljudskom smislu i u svakom drugom smislu, mogu da imam razumevanja za nezadovoljstvo te vrste. Ali to nema veze sa razbijanjem Beograda. To nema veze sa političkim protestom. Ono je bio čist politički protest. Pa koje su bile glavne parole? Parole su bile političke. I kao što ste malo pre rekli, tu su došli neki koji se protive i vakcinaciji, i ne znam, 5G mreži, i migrantima, i tako. Dakle, vrlo jedan šarolik sastav koji je neko vešto pokušao da uobliči u jedan antirežimski protest. Na sreću, i da kažem pravovremenom i vrlo umerenom reakcijom policije, dakle, koja po ustavu i zakonu treba da štiti pravni poredak, odnosno javni red i mir u zemlji, i da štiti državnu imovinu u krajnjem slučaju. Na sreću imali smo jednu odgovornu reakciju policije i sprečeni su nemiri, odnosno neka šira eskalacija celog tog slučaja. Pa pojavili su se neki snimci gde navodno policija prebija građane u Pionirskom parku, kasnije je demantovano da se to dogodilo, pa evo ne znam da li ste vi pogledali te snimke, šta vi mislite o celoj toj situaciji, pa da li bi prosto sve ovo što se dešava moglo da dovede do nekih većih nemira u narednom periodu, pa i na jesen, kako evo neki analitičari predviđaju? Kada reč o eskalaciji, odnosno o pretvaranju ove, ne mogu da kažem ni krize, nego prosto ovog slučaja u nešto veće, lično ne verujem da je moguće da to poprimi neke ozbiljnije razmere. Ne verujem da postoji snaga u Srbiji koja može da mobiliše velik broj ljudi koji bi se stavili da kažem u tu službu, dakle, ne znam, rušenja režima ili kako to oni na dnevnom nivou preko društvenih mreža i dan danas, dakle i svaki dan, najsrećniji bi oni bili kada bi oni imali tu kritičnu masu. Dakle, zato su oni bojkotovali izbore. Je li tako? Oni su bojkotovali izbore upravo znajući da ih čeka izborni debakl na tim izborima, pa kao ajde proglasit ćemo bojkot, pa ćemo čekati da ćemo nekad imati kritičnu masu da preko ulice dođemo na vlast. Tako da bi neki od njih voljeli to, i oni to čak i ne kriju, oni pozivaju non stop, i Marinika Tepić i svi ostali, da ih ne reklamiram, dakle. Ali dovoljno je pogledati njihove naloge na društvenim mrežama i videti šta je njihov cilj, odnosno šta je krajnji cilj, dakle, te vrste opozicije. Kada pričamo o opoziciji, ne treba ih sve stavljati u isti koš. Dakle, postoji opozicija koja je na neki način državotvorna, opozicija koja je konstruktivna, opozicija koja želi dobro Srbiji, i postoje ovi koje kontroliše Dragan Đilas, dakle, neke od njih sam već i pominjao večeras, dakle, kojima je cilj da se pošto poto vrate na vlast, da nastavlja pljačku i otimačinu kao što su nekada radili dok su bili na vlasti. Dakle, oni znaju da na izborima nikada neće doći na vlast, prosto da narod ne želi da se oni vrate na vlast i da unazađuju Srbiju kao što su je unazađivali godinama, čak možda i decenijama ranije. Dakle, i oni onda znaju da je jedina mogućnost eventualno računanje na nekom narodnom nezadovoljstvu, pa kao, hajde sada da pokušamo da izvedemo, da se preko ulice vratimo na vlast. Da li tu ima upliva i nekog stranog faktora? Verovatno da ima. Vama je poznato da, mogu skoro da kažem, nikome nije u interesu da Srbija bude jaka, da bude stabilna, da bude politički stabilna i da bude lider u regionu kao što i jesmo. To nikome ne ide u prilog. Dakle, retko ko to želi. U tom smislu, siguran sam da i oni računaju na neku vrstu podrške određenih stranih faktora u toj svojoj misiji, da kažem. Na sreću, siguran sam da od toga nema ništa. I samo bih da prokomentarišemo, dakle, ovo što sam vas pitala za ove snimke, da li ste gledali, da li ste stigli da pogledate danas sve što se izdešavalo? Ja nemam neke da kažem, neke informacije koje su ekskluzivno meni dostupne da sam mogao da ih vidim, a da ih neko drugi nije video. Dakle, pričamo o tim snimcima. Dakle, ja sam gledao sve ono što je moglo da se vidi na televiziji, ne znam, na društvenim mrežama, u tim live prenosima. I ono što sam mogao da vidim, to je iznenađujuće oklevanje
policije da krene u suzbijanje onih neroda koje su u jednom trenutku pretili da postanu ozbiljni. Dakle, vi ste mogli da vidite tamo i bacanje kamenica, i flaša, i svega, šta god im je palo pod ruku, oni su bacili na policiju. To može da se izdrži određen deo vremena, ali ne možete vi satima bombardovati nekoga kamenicama i flašama, a da taj neko ne uzvrati. U tom smislu ja sam zaista prezadovoljan, onako kao građanin Srbije, dakle kao neko ko želi dobro Srbiji i svom gradu i ne želim nerede i ne želim vandalizam, u tom smislu ja sam prezadovoljan, da kažem, odgovorom policije koja je imala, odnosno pokazala maksimalno strpljenje, a onda kada su stvari pretile da eskaliraju, onda je rešila, da kažem, u jednom vrlo razumnom roku, jednom hitrom pravovremenom akcijom, uspostavila, da kažem, kontrolu nad tim delom Beograda. Odluka o definitivnom uvođenju ili neuvođenju policijskog časa će biti doneta danas, pa evo što vi očekujete, da li možemo od vas da saznamo, da, imate li neke znanja da li bi do toga moglo da dođe ili ne? Predsjednik Srbije, Aleksandar Vučić, dakle, je, ja ne znam, zaista u poslednje vreme koji put po redu pokazao, dakle, zaista jedan visok stepen i odgovornosti i jednog državničkog ponašanja. Dakle, i ako ste primetili, to je kontinuitet u njegovoj politici. Dakle, odluke se donose isključivo na osnovu preporuka struke. Dakle, krizni štab koji je, da kažem, i formiran sa tim zadatkom, će preporučiti vladi Srbije i predsjedniku, naravno, određene mere koje će se posle usvojiti ili se neće usvojiti, uglavnom se usvoje. I kažem, ponavljam, dakle, zaista insistiram na tome da ova vlada isključivo donosi odluke u skladu sa preporukama struke. Dakle, struka kaže, potrebno je da se uvede policijski čas. Vlada kaže, okej. Okay. Uvešćamo policijski čas, jer smatramo da je to najefikasniji metod u borbi protiv koronavirusa. Kada struka kaže sad je trenutak da možemo da relaksiramo mere, a podsjetit ću vas da stanje u privredi je tako da moramo relaksirati mere, dakle, i to ne samo u Srbiji, dakle, ovo je globalan fenomen, ovo je, da kažem, pošast koja je zadesila čitav svet i celu Evropu. I ništa Srbija tu ne zaostaje, dakle, u odnosu kako se treba postaviti kada je reč o borbi protiv korone u odnosu na zapadne zemlje, dakle razvijene zemlje zapadne Evrope, odnosno Evropske unije, ali i na druge zemlje u svetu. Dakle. Tako da, najgore su mi one da kažem, kritike koje stižu, sad opet ću ih pomenuti večeras u vašoj emisiji, dakle, onog dela opozicije, dakle, koji očigledno ne misli dobro o Srbiji, koji će zauzeti stav da su po svaku cenu protiv odluke vlade, ili predsjednika Republike, ili kriznog štaba. Dakle, ako, sad moram da napravim jednu digresiju. Kada se pojavila pandemija na svetskom nivou, u ovom obliku, dakle, Srbija je reagovala promptno i hitro. Dakle, mi smo uveli vanredno stanje nekoliko dana pre pojave prvog smrtnog slučaja, za razliku od velikog broja zapadnih zemalja. Tako. Dakle, u tom smislu može se reći da smo vrlo odgovorno postavili stvari i odgovorno reagovali na pretnju. Rezultat je bio takav da se na kraju i videlo, da su se videli benefiti te, da kažem, hitre i pravovremene reakcije. Ali s druge strane smo dobili optužbu, eto, ništa ne radite, ne uvodite vanredno stanje, mi smo uveli vanredno stanje 16. marta. Odmah je stigla optužba, evo, blokirate Srbiju, blokirate život, uveli ste vanredno stanje. Kada su se stekli uslovi da izađemo iz vanrednog stanja, Skupština Srbije se sastala, doneli smo odluku o ukidanju vanrednog stanja. Odmah sutra dan smo dobili optužbu zašto ukidamo vanredno stanje. Pa ste, do juče su nas napadali zašto smo ga uveli, a danas nas napadaju zašto ga ukidamo. Dakle, isti ljudi. Dakle, da bi došli sada do ovog trenutka kada nas opet napadaju kako smo, ne znam, prebrzo izašli iz vanrednog stanja, kako smo se previše opustili, i sada kada opet razmatramo uvođenje policijskog časa kao jednu adekvatnu meru, dakle, ja ne kažem da će je biti, ja samo kažem da se razmatra ta mogućnost. Opet imamo optužbe od strane istih političkih aktera, dakle, u ovom slučaju su rezultirali i ovim skupom o kome smo malo pripričali. Dakle. Tako da imamo jedno licemjerje opozicije u tom smislu.
Ali mislim da ono što je zbunilo građane kada već pričate, kada kažete struka, jeste to što je u poslednje 24 sata struka rekla da je u Beogradu kritična situacija, a onda smo imali informaciju da nije toliko kritična. Pa eto, prosto mislim da je taj moment je nešto što je zbunilo možda građane. Pa znači, ja sad ne mogu da ulazim u konkretne ove izjave pojedinaca iz kriznog štaba, jer primetit ćete da mediji su skloni da, ne znam, u naslovu nešto istaknu što možda u tekstu i ne odgovara, pa se ponekad zaista možda stvori neki šum u toj komunikaciji. Ali krizni štab je kolektivni organ, dakle ne odlučuje jedan čovek, već tim. Premijerka Ana Brnabić izjavila da će država zaštititi pravni poredak, dakle, kao što se to čini, kako je navelo, svakoj demokratski uređenoj zemlji. Ono što bih ja vas da pitam sada jeste to da je predsednik je rekao da će vlada biti do 25. augusta formirana. Sad, koliko je to realno? Pa, i kako bi po vama to moglo da izgleda u narednom periodu? I Srpsku naprednu stranku svakako očekuju reforme unutar. Da, naravno. U svojim redovima, pa koliko će to uticati prosto i na kadrovsku politiku? Pa evo sve, da kažem, u tom jednom pitanju da objedinim. Prvo bih rekao kada reč o izjavi premijerke Ane Brnović, dakle, naravno, Srbija, odnosno vlada Srbije, država Srbija će na svaki način zaštititi Ustav i zakon i neće dozvoliti, dakle, da pojedinim interesnim ili političkim organizacijama, dakle, da narušavaju zakonitost i prosto jedan normalan život u Beogradu onakvim divljanjem kako smo mogli da vidimo u Beogradu. Nećemo dozvoliti, dakle, da neko pali skupštinu ili uleće u skupštinu ili pali automobile policiji, to ste isto mogli da vidite, dakle, da su zapaljeni automobili policije, srpske policije, dakle, da je povređeno 47 policajaca. Teže ili lakše. Dakle, to je 47 naših sugrađana, dakle, naših ljudi. A bilo je povređenih i sugrađana, da, koji nisu, bilo je, dakle, bilo dosta i bila povređena. Dakle, u tom smislu tako tumačim izjavu premijerke i mislim da je to jedna, naravno, odgovorna izjava. Kada reč o najavi da ćemo formirati vladu do, vrlo verovatno, tokom avgusta meseca, da, s tim što je tu procedura takva da prvo treba skupština da se konstituiše. Dakle, Republička izborna komisija je proglasila zvanične rezultate izbora za narodne poslanike i od datuma proglašenja, dakle, teče rok od mesec dana da se skupština konstituiše. Konstituisanjem skupštine se smatra izbor, verifikacija mandata narodnih poslanika. Pa da, to je... Ako su, ne znam, 5. jula, tako... 5. jula, znači 5. avgust je, da kažem, ovaj krajnji rok za konstituisanje skupštine. Konstituisanje skupštine se smatra kada se verifikuju mandati novim poslanicima i kada se izabere predsednik i sekretar Narodne skupštine. Dakle, i to će biti urađeno, dakle, sve u zakonom propisanom roku. Od tog trenutka teku rokovi za izbor vlade. Dakle, i tu je zakon jasno definisao neke rokove. Mislim da je čak 3 meseca rok krajnji, ali nema razloga, kao što je i predsednik Republike rekao, da se čeka zadnji mogući rok za tako nešto. Ja sam uveren u to da će i predsednik Republike kao neko ko će, da kažem, poveriti mandat za sastav vlade, to uraditi dok u jednom optimalnom roku, dakle, koji ne narušava ništa. Dakle, tako da verujem u procenu da ćemo tokom avgusta dobiti i novu vladu. Dakle. I time se nadovezujem na vaše pitanje o, da kažem, reformama unutar same stranke. Da, što to praktično znači i koliko će to uticati prosto na odluke kasnije ovaj predsjednika i kada bude razmišljao o kadrovskoj politici, kada je reč o Republici? Ono što sam ja, da kažem, primetio sam tu želju predsjednika Srbije, ali i predsjednika stranke Aleksandra Vučića, da na neki način podmladi Srpsku naprednu stranku. Dakle, i to je ono što mi se zaista dopada, sad ovo pričam potpuno lično, dakle, kao aktivista Srpske napredne stranke, dakle, dugogodišnji, kako ja gledam na to. Dakle, meni se sviđa ideja o podmlađivanju stranke, meni se sviđa ideja da na našoj listi za parlamentarne izbore, dakle, u prvi, da kažem, plan izbacimo neka potpuno nova lica javnosti, vrlo mlada lica, to su, dakle, mladi, obrazovani ljudi koji možda i nemaju nekog političkog iskustva, ali su ili bili jako dobri studenti, dakle, ili imaju ovako jedne fine karakteristike i biografije. I zaista mislim da će oni u budućem sazivu parlamenta dati jedan novi pečat i odrediti možda
neku novu sliku parlamenta. Vi se sećate da smo mi u parlamentu imali neke nemile scene u prošlom mandatu, dakle i da kažem, momente koji su bili na ivici tuče i svašta nešto, iznošenje poslanika. Nekako čini mi se bez opozicije u parlamentu i bez tog kritičkog mišljenja neće biti više takvih scena, neće biti nekog sukobljavanja. Pa sasvim je sigurno što da... Što možda da, i nije dobro da parlament nema ovaj... Sasvim je sigurno da u ovom sazivu, dakle, s obzirom na rezultate izbora, dakle da 188 mandata, tako, mandata, Srpska napredna stranka je osvojila. Socijalistička partija Srbije, ako se ne varam, 32 u koaliciji sa Jedinstvenom Srbijom i lista, da, koju je vodio Aleksandar Šapić, mislim 11 mandata, i naravno imaćemo zastupljenost manjina. 9 mandata, ako se ne varam, je Savez vojvođanskih Mađara osvojio. Da. Desnice 4... nema, što je isto interesantno. Kako? Desnice, da, desničarskih pokreta. Da, da, pa sad pričamo o listama koje su ušle u parlament. Dakle, 4 je lista koju je vodio Muamer Zukorlić, 4 mandata su osvojile da, lista koju je gospodin Zukorlić vodio, i po 3 mandata lista Albanaca i lista koju je vodio Sulejman Ugljanin. Dakle, sada je zanimljivo vidjeti ko je ostao ispod crte, što se kaže. Da, ko bi morao da kažem u žargonu sa ulice, dakle, ovaj deluje, pošto drugačije. Moram da priznam da je za mene iznenađenje bilo da Srpska radikalna stranka ne pređe cenzus. Dakle, na njih sam mislio kada sam rekao da postoji državotvorna opozicija, dakle da postoje opozicione političke partije sa kojima se ne slažem, dakle, ali kada moram da priznam da je njihovo delovanje vodilo, da kažem, nečemu konstruktivnom, dakle, to su ljudi koji su imali jedan, da kažem, izražen parlamentarni nastup, dakle, njihova poslanička grupa je bila izuzetno aktivna, predlagali su amandmane, ne one tehničke amandmane kakve su neki drugi predlagali, član 1 briše se i onda to ponovi 100 puta, čisto da ispoštuje formu da predloži amandman, već su to amandmani koji su imali neku suštinu i neki smisao postojanja. Dakle, u tom smislu pohvalno se izražavam o njihovom dosadašnjem radu i moram da priznam da je to za mene bilo veliko iznenađenje da oni ne pređu cenzus. Dakle, također iznenađen sam još nekim listama koje nisu uspjele da pređu cenzus. Dakle, mislim da će možda ta zastupljenost političkih partija u samom parlamentu, s obzirom da je sada manja, odraziti se na to da neko pomisli da je parlamentarizam time izgubio na snazi. Ali s druge strane, imat ćemo jednu pristojniju sliku samog parlamenta, dakle nećemo više imati one scene o kojima sam govorio, koje su obeležile čitav ovaj dosadašnji mandat od 2016. do 2020. godine, izbacivanja poslanika iz sale, situacije koje su bile bukvalno na granici fizičkog obračuna, razne incidente, unošenje kamena u skupštinu, fizički napadi na koleginice, na Maju Gojković i tako dalje. Tu je prednačila ona poslanička grupa Boška Obradovića, dakle, ali bilo je još nekih političkih partija koje se nisu naročito, da kažem, proslavile u ovom mandatu Skupštine. Tako da, a sada pravim paralelu sa onim malo pre što sam rekao, dakle, nova lica Srpske napredne stranke koje ćemo predstaviti sada u ovom sazivu Narodne skupštine, i ja moram da priznam da lično imam velika očekivanja od njih. Dakle, oni će sada imati priliku da na jedan, da kažem, kvalitetan način predstave program i politiku Srpske napredne stranke. Dakle, iskreno se nadam da će oni svoju šansu iskoristiti, da će oni na najbolji mogući način uraditi to što se od njih očekuje, i to će biti izvesno osveženje u tom nekom smislu. Dakle, vi se sećate da je u kampanji, a i pre kampanje, predsjednik Republike često govorio o tome da postoji određena potreba da se neki ljudi promene. Ne zato što su oni nešto loše uradili, nego prosto dođe nekad do zamora tog materijala. Dakle, neko je isuviše dugo na vlasti, isuviše dugo na nekoj poziciji i tako dalje. Možda je došlo do nekog zamora materijala. Prosto, zašto ne probati sa nekim novim mladim ljudima? Dakle, i zato se ponavljam, mislim da sam to već rekao večeras, dakle, vrlo pozitivno izražavam kada je reč o toj ideji reformisanja partije u tom smislu. Dakle, evo, prema rezultatima izbora, kao što smo i rekli, otprilike Rikija, objavite konačne podatke, Srpska napredna stranka ima apsolutnu vlast i onda bi mogla da formira vladu, je li tako, i bez Socijalističke partije Srbije. Sad, kolike su izglede da Socijalistička partija Srbije uopšte ne bude deo vlade više?
Pa, znate šta, odluku o tome će doneti nadležni stranački organi, dakle, prvenstveno glavni odbor Srpske napredne stranke. Ali vaše mišljenje koje? Pa, moje mišljenje je da, kako da vam kažem, ali moje potpuno lično mišljenje je da tim koji dobija da se ne menja. Dakle, u tom smislu ja... Dakle, da ostanu, ja. Bi trebalo. Mogu da se složim sa idejom da bi stvari trebalo da ostanu na tom makronivou, onako kakve su do sada, iz tog razloga dobitni tim se ne menja. Mada, s druge strane, treba uzeti u obzir i to da Srpska napredna stranka ima apsolutnu većinu, dakle, da nam je narod ukazao ogromno poverenje na ovim izborima, dakle, da smo preuzeli odgovornost za vršenje vlasti, 60% i nešto malo više je dobila lista koju je vodio, odnosno čije ime je Aleksandar Vučić, tako. To je jedan, da kažem, respektabilan rezultat koji obavezuje, dakle, i koji nameće dodatnu odgovornost. Dakle, tako da ne bi me iznenadilo ništa, ali svakako će i predsjednik stranke, naravno, i ostali stranački organi podrobno izanalizirati i sagledati čitavu situaciju i izaći sa najboljim mogućim predlogom na sednicu glavnog odbora Srpske napredne stranke, kada se o tome bude govorilo. Dakle, ja sam potpuno bez sumnje da Aleksandar Vučić ima plan u tom smislu, ima jasnu viziju kojim putem Srbija treba da ide u naredne 4 godine. Dakle, nimalo ne sumnjam u taj stav. Primetio sam i najavu, dakle, posle izborne noći, kada je rekao da će Srpska napredna stranka pokazati dodatnu, da kažem, ne mogu da kažem fleksibilnost, već prosto postoji potreba da ne pokažemo ni u kom slučaju da smo bahati. Dakle, da eto, sad smo mi uzeli vlast, ne znam, dobili smo 60% glasova, sad mi možemo da radimo šta god hoćemo. Ne, naprotiv, dakle. Dakle, ovo poverenje građana Srbije nama stvara samo dodatnu obavezu. Dakle, u tom smislu, ako ste primetili da je predsjednik rekao, bit će mesta čak i za ljude sa drugih lista, i tu pokazujemo i jednu širinu i jednu veličinu, dakle, i da nam nije važno da imamo vlast radi vlasti, da bi se Pera obogatio ili Žika ili bilo ko drugi, dakle, već potrebno je da vodimo Srbiju na način kako najbolje znamo i umemo, dakle. Tako da ja tako čitam izjavu predsjednika Republike. I ono što sam još htjela da ispitam, interesantno je da je ideja bojkota propala, dakle, opozicija je nekako na krilima te ideje otišla sa političke scene. E sada, da li to znak da bi ona trebalo da sazri malo u svom delovanju u narednom periodu, jer definitivno ovo je bilo vrlo infantilno jedno ponašanje. Oni nisu mogli između sebe da se dogovore. To ste dobro ocenili, da je ideja tog bojkota potpuno propala, dakle, što je negde bilo i očekivano i negde je i zasluženo. Dakle, prvo, ako je osnovna premisa da su ovi izbori bili redovni izbori, dakle, redovni parlamentarni, redovni pokrajinski, redovni lokalni izbori u Srbiji, onako kako je zakon propisao da moraju biti. Dakle, nije bila ničija volja ili ničiji hir da se u Srbiji organizuju izbori, tad i tad. Prosto je zakon odredio da jednom u 4 godine mora biti izbor, tako. Došao je taj trenutak, po zakonu su i raspisani, u vreme kad im je i bilo, je li tako? E, onda je određena politička grupacija rekla, pošto oni imaju istraživanja jednog mnjenja i oni vrlo dobro znaju kako stoje kod građana Srbije i vrlo dobro znaju kakav im je rejting, onda su shvatili da ne postoji nikakva šansa za iole ozbiljan politički rezultat i najlakše im je bilo da proglase bojkot. Našli su oni tu neku argumentaciju ili poluargumentaciju, ali jasno je bilo da je ta stvar osuđena na neuspeh. Dakle, nezabeleženo je bojkotovati redovne izbore. Potpuno, ja mislim da ima možda jedan primjer u svetu kada je reč o bojkotovanju lokalnih izbora. I to mislim da su u Albaniji desio taj primjer. Dakle, i onda posegli su za tim argumentom, nema, ne znam, uslova za fer i poštene izbore, onda smo mi naravno izašli u susret i otklonili svaku zamerku. Iako ti zakoni o izbornim, koji regulišu pitanja izbornog procesa i izbornih uslova, to nisu bili zakoni koje je donela Srpska napredna stranka. Mi smo nasledili te zakone kad smo došli na vlast 2012. godine. Dakle, to su nasleđeni zakoni. Zakoni koji su donošeni u vreme dok je na vlasti bila Demokratska stranka. Dakle, svi ti koji danas kukaju, i taj Đilas, i Marima, svi oni su tada bili na vlasti, doneli te zakone, tada su im odgovarali ti zakoni, a danas, kad nam je rejting najmanji, danas nam više ne odgovaraju ti zakoni
A pritom bih vas podsjetio da je Srpska napredna stranka tada bila opozicija. I mi kada smo bili opozicija, nismo kukali i žalili se, nema uslova, nemamo medije, nemamo, već smo radili svaki dan, provodili vreme sa građanima u razgovoru, što se kaže, i od vrata do vrata, i na promotivnim štandovima, i na punktovima, na ulici, dakle, borili se da dopremo do svakog građanina, da predstavimo svoj program, svoju politiku, svoju ideju, dakle, i pobedili na tim istim izborima, takvim kakvi su. Oni, to sad njima ne valja, dobro, mi smo rekli, ok, šta su zamjerke, daj da vidimo šta su zamjerke, šta možemo da ispravimo. Smanjili smo cenzus na 3% u skladu sa demokratskim tekovima i ni to im nije bilo dovoljno nekima da pređu. S druge strane, ekipa, da bi se vratio na vaše pitanje, ekipa koja je bojkotovala ove izbore, ponovit ću već nešto, dakle, to sam i ja mislim u prošloj emisiji kod vas rekao, čitava ta ideja, dakle, bojkota je pokazala jednu bezidejnost, u stvari pravo bezidejnost opozicije i njihovo stanje, ali je poslužila kao unapred pripremljen alibi za izborni debakl, a oni su znali da će biti tog debakl. Koji su očekivali, tako, oni su znali da će tako proći. Imaju oni istraživanja, oni znaju, oni su očekivali debakl, oni znaju da nemaju šta traže na izborima. I onda ajmo da idemo u bojkot, kao opet kažem, unapred pripremljen alibi. Hvala vam puno što ste bili gosti emisije Komentar, a o tome kako će izgledati budući parlament svakako ćemo pričati nakon 25. avgusta ukoliko bude do tada formirana vlada kako je predsjednik i najavio. Hvala vam što ste me zvali. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom, vidimo se sljedeće nedelje, prijetno večer.